U Galeriji Kulturnog centra sinoć je otvorena izložba Teodore Maksimović i Jelene Mijajlović, nagrađenih učenica za likovno stvaralaštvo i primenjenu umetnost. Ove dve maturantkinje Škole primenjenih umetnosti još jednom su pokazale da ova škola jeste primer dobre prakse, gde je sa puno ljubavi, rada i truda stasavaju novi mladi umetnici. Galerija Kulturnog centra u narednih 7 dana biće mesto gde Šapčani mogu pogledati izložbu dve mlade umetnice, maturantkinje Škole primenjenih umetnosti. Teodora Maksimović i Jelena Mijajlović su nagrađene učenice za likovno stvaralaštvo i primenjenu umetnost, a ovo je njihova prva samostalna izložba. Obe devojke žele da svoje usavršavanje nastave na akademiji, a iz svoje škole nose divne uspomene. Jedna od inspiracija jesu ti veliki slikari i način na koji su oni to oslikavali svoje radove. Još jedna od velikih inspiracija jeste porodica. Mnogo je lepo biti u društvu koji imaju slične interesovanja i koji se bave umetnosti i ne samo umetnošću, već i ostalim zanimanjima. Veoma mi je drago što sam osvojila ovu nagradu za primenjenu umetnost. Želim je od prve godine i drago mi je što se ta želja ostvarila uz pomoć moje mentorke, profesorke praktičnog rada Dragane Mališić-Marković. I drago mi je što sam na izložbi mogla da i reprezentujem radove koje sam radila uz pomoć mog razrednog starešine Mladena Pantelića. I tu su i likovni radovi i radovi iz praktičnog rada. Tu su neki radovi za koje sam već prvobitno osvojila neke nagrade i na republičkim, školskim i međunarodnim takmičenjima i drago mi je da su svi ti radovi mogli zajedno da se sklope i da naprave jednu izložbicu. Šta ćeš posebno poneti iz umetničke škole i da li je tvoj budući poziv ponovo vezan za ovu vrstu? Da, želim da nastavim da se bavim umetnošću. Upisat ću, nadam se, Akademiju umetnosti u Novom Sadu i poneću sreću i sve. Jako mi je bilo drago što sam išla u ovu školu i sve je brzo prošlo. Njihovi profesori kao mentori ističu da ove dve devojke, pored toga što su talentovane i vredne, pokazuju slobodan duh i otvorenost za novo i drugačije, spremnost na istraživanje novih načina likovnog izražavanja. Radeći u neobičajenim uslovima u vremenu epidemije, ove mlade umetnice nisu odustale, već naprotiv bile su uporne, istrajne i vredne, ulažući ljubav u svaku sliku, crtež, skulpturu i slično. Naravno da zahvaljujemo Kulturnom centru na višegodišnjoj podršci koju pruža stvaralaštvu naših učenika na putu umetnosti koji su naša deca izabrala i opredelila se za to. Kulturni centar i Škola primenjenih umetnosti sarađuju duži niz godina na obostrano zadovoljstvo, a ocena radova na ovoj izložbi od stručnih lica domaćina je samo još jedna pohvala u nizu koje su se čule na otvaranju izložbe. Ove godine, evo vidite, dve devojke pred nama, jedna je aranžer, druga je konzervator i dva različita pristupa, ali potpuno dve, ja sam, mogu vam reći, jako prijatno iznenađena jer se vidi s jedne strane jedan neverovatan slikarski pristup kod Teodore, a kod ove druge devojke se vidi da ona ima interesovanja za mnogo što šta i da je tu kombinacija svega pomalo. Tako da vidi se da zna i da crta i da slika i da vaja i da se bavi nekom vrstom i skulpture i svega. Radove Teodore Maksimović i Jelene Mijajlović možete pogledati u Galeriji Kulturnog centra u narednih 7 dana.